Detoks znači otpusti ili pročisti. Međutim, ukoliko želimo bilo šta da otpustimo ili pročistimo, potrebno je šta? Pokrenuti se. Zdravo, drage moji, dobrodošle u novi video. Ovo je vaša 5-minutna, kratka, ali efektna jesenja detoks rutina. Dakle, kao što možete i da čujete i vidite, odlučila sam da će od sada na kanalu biti mnogo sezonskih videa i tema. I konkretno, smatram lično da je naša priroda veliki učitelj i da je treba pomno posmatrati, posebno u onim trenucima ili periodima života, ciklusima kada se možda ne osjećamo dobro. Ja sam lično kroz godine i godine posmatranja prirode naučila mnogo toga. I evo konkretno što se jeseni tiče, jesen nas uči pre svega da u to doba imamo nekako na polju najsočnije plodove koji su zaista posebni. A i onda ono najvažnije, a to je da je otpuštanje lekovito. Dakle, kao što drvo otpušta sa svojih grana, lišće uvelo, zašto i mi ne bismo odlučili da konačno želimo da otpustimo sve ono čega je naša duša puna, naš pun i naše telo. A u svemu tome poslužit će nam pokret. I to ne samo pokret tela, nego i pokret misli i pokret emocija, ali ono što uvek jeste važno, a to je da smo mi dobile naše telo da se služimo, da nam telo bude kao kompas. Dakle, ukoliko se ne osjećaš dobro, tvoja limfa stoji, pokreni se, pokreni taj proces u sebi i sigurno ćeš svedočiti ogromnim promenama. Još bih dodala i sledeće, nikada nijedna stagnacija nije donela nešto dobro u životu, a promena, pokret jeste. Tako da, hajde da se pokrenemo. Pre nego što počnemo, evo samo na kratko, želim da vas obavestim da krajem septembra počinjemo sa jednim fenomenalnim izazovom, programom za limfnu vitalnost kroz pokret. To je vaša rutina. Dakle, putem Viber grupe tokom 14 dana dobijate linkove časova u trajanju od 15 minuta. 15 minuta jutarnji čas, 15 minuta večernji čas. To je dovoljno da vi uradite nešto korisno za sebe, da pokrenete limfni sistem na lagan, ali opet efektan način i da pre svega naučite nešto novo, a onda i da dođe ta lakoća, da je vi napravite, da se detoksikujete i da zaista svedočite toj promeni. Uz kod LIMFA14 imate odličan promo popust, tako da ne propustite to. Možete u opisu ovog videa pročitati više informacije i požurite sa prijavama, zato što je broj žena ograničen i nadam se da imate razumevanja. Hajde mi da pređemo na prostirku. Idemo danas. Ja ću ponovo da uključim moju štopericu da vi ne morate. Dakle, 5 minuta nije puno, a znači će nam. I ono što možete da pripremite za današnji čas, ako imate, jesu i ove bučice ili možda neke flašice, dakle šta god da imate bit će dobro, ako nemate opet ništa i to je dobro, može i bez toga, tako da hajde da počnemo i to u sedećem položaju. Najpre ćemo pokrenuti vratni deo i kad god pokrenemo vrat, pokrećemo i te glavne limfne čvorove i odmah će naš limfni sistem da prodiše. Ukoliko imate problema sa vratom, sa ramenima, imate ukočenost, bolove, tenziju, nemojte se čuditi ukoliko primetite da imate možda podočnjake,
Da se nekako ne osjećate dobro, morate oporaviti te delove koji su i najvažniji možda za limfu, kako bi limfa jednostavno došla u balans. Naravno da su i ostali delovi tela važni, ali budući da je limfa njen centar u grudima, važno je ove tu gornje delove osvežiti, pokrenuti. To je upravo ono što ćemo i raditi u izazovu kroz raznorazne vežbice. Hajmo da počnemo ovako iz udobnog sedećeg položaja. I šta ćemo sada uraditi? Zatvorimo oči i počet ćemo danas na malo drugačiji način. Podižemo nežno ruke prema gore i spuštamo dole. I idemo udah, izdah. Pokrećemo ramena, pokrećemo ruke. Ukoliko želimo ispod sedalnih polovina, možemo smestiti neko jastuče pa sesti na njega, da nam bude udobnije. I možemo sada primetiti kako se osjećamo u ovom trenutku. Ono što sam ja zaboravila jeste da kliknem na štopericu, vi nastavite, a ja ću samo da kliknem. Tako, super. I idemo. Udah, izdah. I pitaš sebe kako sam danas. I sve što primetiš, bilo koje stanje, trudiš se da ne osuđuješ, nego da lagano prihvatiš bez preteranog osuđivanja, analiziranja, bilo čega. Probaj sada da kažeš u redu, možda se ne osjećam dobro, pokrenut ću se polako i sigurno ću biti bolje. I onda polako otvorimo oči, idemo u centar, bravo. Ajmo na udah, glavo u desno, pa u levo. Desno i levo. Prilagodite sebi brzinu. Odlično. I desno, levo. Odlično. Hajde sada da probamo. Udah gore. Izdah dole. Udah gore. Izdah dole. I udah. Izdah. Udah. I izdah. Odlično, bravo. I centar. Ajde sada da probamo, ako možemo, da savijemo kičmeni stup zajedno sa glavom. Izdahnemo. I udah. Otvorimo grudni koš. I nekoliko puta tako. Dakle, dinamičnost je veoma važna. Hajmo, udah. Izdah. I tokom jeseni važno je raditi na omekšavanju grudnog centra, grudnog mesta, jer prosto disanje nam je važno, a tokom jeseni je disanje možda nekako prirodno malo otežano. Dobro. I onda polako idemo u centar, fino, bravo. Hajde da prijeđemo u položaj na sve 4. Dobro, pozadi smo na nožnim prstima ili risevima, kako god nam je lakše. Hajmo sada udah, neutralan položaj karlice. I dug izdah, savijemo kičmeni stup zajedno sa glavom. I udah, leđa čine oblik sedla. Pogledamo pravo i izdah, savijemo se. I udah, i izdah, i udah, i izdah. I još jedan udah, i izdah. Odlično, bravo. Hajde sada da probamo da podignemo jednu nogu i da gledamo u prostirku, da je savijemo i da kružimo.
I idemo udah, izdah. Aktiviramo preponsku regiju, limfu u tom delu i spustimo nogu dole. Odlično. Hajmo sada druga noga. Idemo nekoliko puta. I još minut i po. Odlično. Polako. Super. I onda polako idemo u centar, sednemo. Uzmemo sada, ako imamo ovako bučice, ako nemamo, može slobodno i bez njih. Idemo nekoliko puta. Dakle, u centar. Udah, izdah dole, udah u centar i vratimo se. Hajmo zajedno nekoliko puta. Zaista nije teško. I dišemo. Bravo, nastavi. Bravo. I centar. Nemoj da žuriš. I diši. Hajmo, udah, izdah, udah, izdah. Bravo. Udah, izdah, super, udah i izdah. Odlično. I raširi ruke. Probaj samo malo da kružiš u mestu. Ako želiš, možeš okrenuti ovako. Dlanove ka podu. I onda polako u centar. Super, fino. Evo ga, 5 minuta gotovo. Ono što bih ja sada uradila još sa vama, a važno je, a to je uvrtanje. Zašto je važno uvrtanje? Zbog naših organa koji su važni za detoksikaciju, a to su jetra, bubrezi, creva. E sad, hajde jedno lagano uvrtanje. Pređemo u sedeći položaj i ispružimo noge. Uzmemo udah i dugi izdah, odlično. Zatim probamo da privučemo prema sebi desnu nogu i ako možemo da je prebacimo preko leve. Ako ne, ako je ovo naš maksimum, trudimo se da ostanemo tu. Rotiramo se u desno, stopalo u fleksu leve noge i uvrnemo se. Odlično. Ono što sada radimo jeste disanje i to stomačno. Napunimo stomak, pa ga uvučemo unutra. Ako nam treba, ja sam uvek za dinamiku. Malo se vratimo u centar, pa se ponovo uvrnemo. I sigurno sam vam već pričala da kad god se uvrnemo, organi koji su važni za detoksikaciju, prosto možete ih zamisliti kao kada cedite spužu. U njima se pojačava cirkulacija i zbog toga oni su prosto pozvani da brže rade i bolje reč je efektnije. Dobro? Odlično. Idemo još leva noga. Ne valja kada nema dobre cirkulacije u organima. Leva preko desne. Idemo op. Odlično. Uzmemo udah. Izdah. Ako nam treba, dođemo u centar i uvrnemo se još malo. Odlično. I polako idemo u centar. Bravo. Idemo na noge lagane. Malo poskočimo koji put. Odlično. Da se prosto limfa aktivira u celom telu. Možemo ovako i malo protresti šake, ramena, jednu nogu pa drugu. Dakle, bitno je svakog dana pokrenuti celo telo i nije zaista važno koliko, samo nek se telo kreće, nek se kreće i nek se emocije kreću. I udah i dug, opuštajući izdah. I sad proverite kako se osjećate na kraju. 5 minuta, evo reći ćemo 6,5. Nije mnogo, ali sigurna sam da vam znači da se osjećate odmah bolje. I što je najvažnije, sigurno se
prosto i vaša limfa osjeća bolje jer ste je prosto pokrenule. Limfa nema pumpu kao srce, mi joj moramo pomoći da se svakoga dana pokrene. Ono što želim da vas podsjetim jeste da imate i moj besplatan nedeljnik, više informacije u opisu videa. Ja vas čekam u ovom novom izazovu, tako da hvala vam na gledanju, pišite mi u komentarima kako vam se dopao video i kako vam se dopada ideja da od sada na kanalu budu sezonski videi. I ovo je samo prvi jesenji video, bit će ih još mnogo, tako da vidimo se u nekom sledećem. Ljubim vas i grlim. Ćao!